dobrodošli na četvrtu napokon korisnu debatu, prvu u Nišu. Napokon korisna trebala bi da znači da nije cilj da govorimo o problemima, već sa stručnjacima iz različitih oblasti o rešenjima za te probleme koji su teme. Sada sam okružena stručnjacima iz oblasti medicine, iz oblasti zdravstva, najstručnijima da kažu da li je na mestu dijagnoza postavljena u javnosti, a to je hronični odlazak lekara i medicinskog osoblja iz Srbije. U ovoj priči, kao i u svakoj, ima više zainteresovanih, više pogođenih strana. Jedna strana su svakako lekari i medicinsko osoblje, druga strana su pacijenti. O tome razgovaramo u narednih sat vremena sa predstavnikom Ministarstva zdravlja. Ja vam svima zahvaljujem što ste došli, direktorom kliničkog centra, tu je profesor dr. Saša Živić sa nama takođe, imamo i predstavnika sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Prvo pitanje moglo bi da bude ono što sam rekla. Dakle, u javnosti je postavljena ta neka vrsta dijagnoze, hronični odlazak lekara, hronični odlazak medicinskog osoblja. Oni najčešće biraju Nemačku, ali tu su atraktivne, da tako kažem, i skandinavske zemlje. Da krenemo, gospodine Vicko, od vas. Da li biste se vi složili sa ovim, prema podacima sa kojima ministarstvo raspolaže, kakva je situacija? Pre svega, dobro večer svima. Dozvolite mi da vam se zahvalim na ovom pozivu ispred Ministarstva zdravlja, ministra Lončara, svoje ime. Samo par rečenica rekao, verovatno neko i zna, neko i ne zna ovako o sebi. Ja sam negde otprilike sa 32 godine u zdravstvu. Počeo na ginekološkoj klinici u Novom Sadu. Ja sam Vojvođanin, poreklom iz Novog Sada. Potom sam prešao na Institut za onkologiju Vojvodine i tu sam praktično odrastao od naučno-istraživačkog rada kao asistent na fakultetu pa do profesora u nastavi, a u istovremeno šef operacionog bloka pa do šef odeljenja i direktora Instituta onkologije za Vojvodinu i sa te pozicije sam se obreo u ministarstvu. Sa prostim opredeljenjem kad sam video da su... Znači na ovu situaciju gledate iz dva ugla, iz ugla lekara i iz ugla nekog ko bi lekarima trebalo da ponudi rešenje. Tako, to je, mislim, to je moja ovako recimo neka možda velika prednost da sam dobro upoznat sa sistemom. Kako i sadašnje pozicije vaše vidite ovu situaciju? Pa ono što možda pre svega treba reći da ako pogledate neki trend zaposlenih radnika u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, onda ćete videti da unazad nekih dobrih 10 do 15 godina ta brojka stoji negde oko 110.000 i ne menja se značajno u zadnjih 10.000 sa skokovima od između 1.500 do 4.000 gore i dole, ali je taj trend ostao do dan danas isti. Znači, to je onaj globalni pokazatelj broja zaposlenih u zdravstvu. A sa druge strane, ministarstvo praktično je započelo sa drugim projektom Srbije i Svetskom bankom optimizaciju praktično zdravstvene mreže Republike Srbije, a to podrazumeva među ostalom da ne idemo u širinu i kadrove. I kad smo napravili situacionu analizu koja je praktično u radu, ali mogu možda samo toliko da iznesem da zapravo nemamo velikih pomeranja u smislu nedostataka ni lekara ni sestara, naravno na globalnom nivou. Kad bi to pogledali po okruzima, onda možemo da vidimo da imamo tu razliku, neki to vole da kažu u tipu leopardove kože, sa nekim akcentima da najmanje zaposlenih po 100.000 stanovnika imamo na severu Bačke i u Sremu, dok je, verovali li ne, najviše ovde u Niškom regionu u odnosu na 100.000 stanovnika. Eto, to bi bio možda neki kratki uvod na to. A zapravo pitanje tog što kažete hroničnog odlaska, to su takozvane migracije, ne mislim sad na one migracije zbog ratnih stanja, nego ove ekonomske migracije u okviru Evropske unije, i to svaki put volim da naglasim da su te migracije stalne i jedna od ključnih principa i osnivanja Evropske unije je slobodan protok ljudi i robe. Znači, vi možete slobodno... Tako je. I zapravo... Pa ja mislim da hoće biti ozbiljan problem iz prostog razloga da vi ste pomenuli Nemačku, pa onda možemo na to da se baziramo. Naravno da zdravstveni radnici iz Nemačke odlaze i tako se pravi jedan vakum koji se otvara i nama omogućava da naši radnici odlaze tamo. Isto tako i nemački zdravstveni radnici odlaze prema skandinavskim zemljama, prema Americi i Švajcarskoj zbog boljih plata i bolje ekonomske situacije.
verovatno i boljih uslova za rada i to se dešava i sa nama. Nije značajno izraženo u velikim centrima, ali dosta značajno u malim zdravstvenim ustanovama gde kad vam ode jedan lekar od tri, onda imate već 33% nedostatka kadra. Hvala vam, da čujemo i vas, gospodine Živiću. Je li govorite nemački? Kažu da ja... svi studenti medicine uče nemački. Mislim, ja se prvo izvinjam, prvo zahvaljujem pre svega profesoru. Mislim, moja muka je što ministarstvo uvek izabere najpristojnijeg čoveka da dođe i onda mi ubije tu želju da govorim istinu. Naravno, govorit ću istinu, ja ovdje imam mnogo ljudi koji znaju da ja pričam istinu. Ali ova tribina neće uspeti, odmah da vam kažem, jer mi ne pričamo istim jezikom i to ćete da čujete. Ma džaba i slike u boji, ma džaba grafikoni, elementarne stvari. Pogledajte šta mi, zašto tvrdim da govorimo istim jezikom? Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Borislav Vekić, 25.1.2020. godine, znači to je bilo pre desetak dana, kaže da je procenat da godišnje Srbije ode u inostranstvo oko 500 lekara. I onda kaže, država je u posljednjih godina uložila 10 milijardi dinara u modernizaciju zdravstva, a bolje uslovi za rad i veće plate preduslov su opstanka zdravstvenih radnika u Srbiji. Dakle, ovdje imamo jedan egzaktan podatak. Državni sekretar tvrdi da je posljednjih godina uloženo 10 milijardi dinara. E onda vi lepo ne budete lenji, pa pogledate budžet Republike Srbije, pa vidite da sa izuzetkom posljednje godine kad je izdvojeno 780 miliona, svaku prethodnu godinu se ulagalo od 300 do 330 miliona. Prema tome, za zadnjih 10 godina, to je mnogo više od posljednjih 10 godina, Srbije uložilo u zdravstvo 4 milijarde, a ne 10 kao što je rekao. I od tih 4 milijardi naravno sve je otišlo na plate, ili makar već je da otišlo na plate. I ja sad ne znam, evo i profesor Vicko kaže da je stalno zapošljeno oko 110.000 sa jednim blagovim padom, tendencijom pada. E sad, mi stalno pričamo o tome da mi modernizujemo klinički centar, zdravstvo, otvaramo nove discipline i tako dalje, a non stop isti broj radnika sa jednim netočnim podatkom, dakle, da smo mi uložili 10 milijardi. Dakle, nek mi neko dokumentuje da je ovo tačno. Znači, kako da razgovaramo s ljudima koji govore netočne podatke? 10 milijardi uloženo u zdravstvo Srbije poslednjih godina. Na osnovu kog budžeta? Na osnovu kojih para se to tvrdi? Ali da ja kažem jednu mnogo neveselu stvar. Evo, profesor Vicko se pozvao na Evropu, pa ću ja da se pozovem na Evropu. Znači, nedavno objavljeni podaci Evropskog statističkog zavoda pokazuju da je Srbiju prošle godine napustilo 52.049 ljudi. Da vam kažem, to je 4.337 mesečno. To je 145 dnevno. 6 ljudi idu iz ove zemlje svakog sata. 6 ljudi idu iz ove zemlje svakog sata. Ljudi moji, 6 ljudi. Samo po ovom osnovu, znači, ako se nastavi ovakav trend, mi ćemo za 50 godina ostati bez jednog Beograda. To je 2,5 miliona ljudi. Ako na ovo dodate negativnu statistiku prirodnog priraštaja, jer se zadnjih 10 godina rađa oko 70.000 ljudi, a umire oko 100.000 ljudi, to znači 30.000 ljudi manje po osnovu manjeg rađanja, odnosno većeg umiranja, plus 50.000 ljudi koji odu u inostranstvo. Matematika kaže da na 2100. godine neće biti Srbije. Mi o tome pričamo, da nas neće biti. Naravno, neće biti ni lekara, ali neće biti Srba. Ljudi, proći ćemo kao Atlantida, kao Inke. Eto, to nam se sprema. I sad, ja za vaše pitanje, mislim, vaše pitanje je pomalo deplasirano. A što se pravi onda debata? I što je vlada rešila da zaustavi odliv lekara u Evropu, ako to nije problem, ja to ne razumem. Evo sad smo čuli jedan ingeniozni... Gospodine Vicka, on je rekao da problem postoji. A postoji problem? E, onda se izvinjam. Pa ja sam rekao da je profesor pristojan čovjek, to je... Znači, da problem postoji. Mi smo dobili... Imamo samo da različite brojke ili vrlo često nemamo brojke koje nam govore koliki je zaista problem. Gorana, da, ja nešto kažem. Imamo znači... podatke da 1000 lekara godišnje godišnje ode iz Srbije, ali tu su... Evo, mogu samo još jednu sekundu? Izvolite, znači, jedan od mojih učitelja, to je Anton Saint Exupéry, govorio, kada pričaš sa odraslima, moraš da govoriš u brojkama. Ako kažeš čoveku, video sam prelepu kuću od crvenih cigli, sa petunijama na prozoru, sa golubovima na krovu, on kaže, pa šta? Ali ako kažeš, ova kuća vredi 200.000 franaka, on kaže, wow, koliko je lepa. Prema tome, mi se sad nalazimo u jednom vrlo nezahvalnom položaju da procenjujemo brojke, a umjesto da procenjujemo istinu. I sad, ajde, evo, slušat ćemo brojke, pa ćemo da kažemo da nije tačno da nas... Evo, da u prvom delu razgovora definišemo zapravo koliki je taj problem sa kojim su se dosadašnji sagovornici složili da postoji, pa ćemo onda oko mogućih rešenja.
Poneli ste brojne papire. Šta, i slike. I slike. I slike. Šta kažu? Samo sad da vas pitam, nisam poznao profesora Živića, 10 milijardi evra ili dinara? Dinara, dinara. Dobro. Evo sad, Gordana, hvala profesore. Znači, ja vas molim, pošto vidim da je najbliži meni, da demantujem profesora Živića, pošto sam mnogo stvari zapisivo i dosta je pričao. Evo, vrlo predstavno. Znači, ovdje će pogledati vi, znači, investicije u KC Niš, samo u KC Niš, od 2017. do danas su 4 milijarde i 800. Znači, to. Samo sekund. Znači, pokušavam da objasnim profesoru. U drugom delu razgovora ćemo o investicijama. Sada da pričamo o ljudima. Konkretno tema su, dakle, lekari, medicinsko osoblje. Molim vas da se u prvom delu razgovora držimo ajde. Te teme. Ajde, prvo o ljudima, pa ćemo može. Posle o investicijama može. I o zgradama. Dakle, a pokažete i vašim pokažete sagovornicima, samo meni. Znači, molim vas. Ovako, da, znači, u Nišu, u kliničkom centru Niš, imamo 3132 radnika. Profesor Saša Živić to odlično zna. Ja sam imao lekarima koji su na mene plaćali od tu, njih ima 10 ukupno. Poslao pismo da se ili vrate u Srbiju ili da daju otkaz. Dvoje su na funkciji, znači od 788 lekara. Koliko tih 10 lekara, koliko dugo oni nisu u Srbiji? Od 688 lekara, znači, izračujem procenat, procenat je 1,5%. Nije na poslu. Otišao je emigracijom u svet. Od 1800 sestara, 62 sestre su na neplaćenom odsustvu. Znači 3%. I kakve su vaše je... mogućnosti? Da li je, pošto su ranije ti ljudi dobijeli neplaćeno odsustvo, da li sada mogu da dobiju, ako je neplaćeno? Sad ću da vam kažem, niti je egzodus kao tema, po meni, pošto sam direktor već 9 godina, znači 9 godina me smenjuju, pa nešto ide sporije. Znači, tako da pratim trendove, znači, niti je egzodus u Nišu, niti ne postoji zapošljavanje. Mi smo pustili konkurs pred 2 dana za novih 6-8 sestara. Da vas ne trećem, znači, ukupno smo primili, da polakšam profesoru Živiću, pošto on je nekada bio direktor, 1163 ljudi je primljeno u KC Niš za mog mandata. Od 3300 radnika mi smo zanovili trećinu kadra, fiziološki. Trećina kadra ne odlazi u penziju za 9 godina. Znači, sve što smo radili, ova država Srbija, ovaj KC Niš, su investirali i u mlade lekare, i u sestre i tehničare, i pošto profesor Živić kaže, ne voli slike ili brojke, apsolutno su brojke na strani profesora Vicka i mene, znači ne razgovaramo o brojkama, osim istina. Ovo je istina. Samo pošto ste pomenuli ovih 1163 zaposlenih, dakle, toliko ih je zaposleno u vreme dok ste vi direktor. Kolike su potrebe, koliko bi ljudi još trebalo da bude zaposleno u kliničkom centru da bi to sve funkcionisalo? Pa mi smo kao ustanova koja pokriva 2,5 miliona stanovnika, znači od Preševa do Jagodine, od rumunsko-bugarske granice i Ibarske magistrale, to pokrivamo mi, to dolaze kod nas. Ono što je bitno, kako napreduje medicina, medicina prati tehniku, sa novim aparatima, novim tehnikama, sa uvođenjem dnevnih bolnica, svega ostalog, mi ovaj broj održavamo, mi bi mogli da imamo više lekara. Ono što država Srbija radi, to je da se razvije u regionalni centri, Pirot, Leskovac, Vranje, jer taj neki princip zlatnog sata koji je bitan za pacijenta, za neurologiju, za hirurgiju, za bilo šta, je važno da pacijent bude zbrinut u prvom satu. I trudimo se da na edukacijom nas iz kliničkog centra, kao nastavne baze lekara u Leskovcu, u Vranju, u Prokuplju, podignemo nivo zdravstvene zaštite tamo, s jedne strane, i s druge strane, mi u Nišu, kao što vidite, a to ću posle pokazati kroz brojke, znači investirano u Nišu skoro 4 milijarde za nekoliko godina. Da li vam je potrebno još lekara, još medicinskog osoblja i koliko? Ja bih volio da bude primljeno 10.000 ljudi. Ono što je bitno, problem je o tome što... Je li bi bilo poslali sa još 10.000 ljudi? Problem je vezan za malo starije sagovornike, kao što mu je profesor Živić. Niš ima 417 lekara na 100.000 stanovnika. Mi imamo 14 ustanova zdravstvenih u Nišu. Nemamo sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Znači, na taj broj lekara, stvarno Nišavski okrug ima najveći procenat lekara na broj stanovnika. I tu je problem, to su zaostavštine ovih mojih starijih kolega koji to nisu rešavali pre 5. oktobra, a ni kasnije, tako da ćemo se truditi da bude što bolje. Dobro, čekamo 5. oktober 2020. godine. Gospodine Paniću, u kakvoj situaciji? Vi ste upotrebljavali te teže reči, govorili ste i o egzodusu lekara i tako dalje, i o tom hroničnom problemu. To su teške reči, hvala vam prvo.
na pozivu. Bitno je, ovo prati bar trećina Srbije, nadam se. Dakle, od protestnog pisma koje smo uputili RTS-u kao nacionalnom servisu koji je zadužen za sve građane, zašto nas 20 godina nema kao predstavnika, do raznih protesta i javnih pisama koje smo upućivali od predsednika, tada u stvari premijera Vučića, sada predsednika, pa do premijerke Ane Brnabić, a o stvarima koje su nebitne, nego prebitne i bez kojih sigurno nećemo ni u Evropsku uniju, a verujem ni na istok ka Rusiji. Dakle, tema ove debate bi morala biti ko to želi da ugasi državno zdravstvo, ko to želi konačno, posle svega što smo prošli. Sankcija, bombardovanja, jako teških vremena, sećamo se toga. Ko sada želi stopiranjem sudstva, prosvete i zdravstva na kraju, tri osnovne stuba države, da sruši Srbiju. Frapantan podatak je da prvi put, posle decenija, Srbija ima ispod 7 miliona stanovnika. A sve ovo što su pričali predstavnik ministarstva i profesor Radovanović, ja bih da podignemo zaista na taj nivo ministarstva i republički, predstavljam 6.500 članova sindikata lekara i farmaceuta Srbije, onih koji nose ovaj sistem na svojim plećima poslednjih 30 godina. Mnogo naši građani ne znaju u kakvim uslovima radimo, sa kako malim brojem izvršilaca. Ja ću se pozvati ovde isključivo na državne institucije. Dakle, pozvaću se na Narodnu biblioteku Republike Srbije i sada ću reći, vidite, pomalo i drhtim, koliko su oni koji vode klinički centar Niš, koji je toliko bitan za ceo Nišavski okrug, jedan državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, neobavešteni ili sa namerom žele. Ili sa namerom žele da dezinformišu stanovništvo. To ćemo dakle, čitam, od njih, da, čitam, molim vas, prema procenama krajem 2013. godine nemedicinsko osoblje u zdravstvenim ustanovama činilo je 24% ukupnog broja zaposlenih, dok se istovremeno javio manjak hirurga, lekara, specijaliste, medicinskih tehničara, na primjer u Kliničkom centru Srbije, jednoj od najvažnijih institucija tercijalne zdravstvene zaštite u zemlji, ima 10% manje radnika nego što je zakonom predviđeno, a ja bih se nadovezao i 20 godina se pravi zgrada Kliničkog centra, a kada je naprave, kada je napune aparatima vrlo sumnjivog kvaliteta, bez potvrda o ispravnosti i bezbednoj upotrebi tih aparata. Dakle, bilo je to na javnom servisu, imamo dopis od Dregera, od poznate nemačke firme koja proizvodi aparate za anesteziju, respiratore i održava ih. U Kraljevu 7 godina nije pregledan respirator. To su pluća, veštačka pluća pacijenta koje tamo lečimo. Mi, a ja sada pozivam ovde državno tužilaštvo, ako neće, da podnese protiv ministra krivičnu prijavu za ugrožavanje zdravlja života građana Srbije zbog 15% manjka, desetkovani smo, zdravstveni radnici su ustanovama desetkovani. Da li jedna vojska koja je desetkovana može da vodi jednu borbu? Da li može da dobije borbu ili da dobije rat? E zato sam vam beskrajno zahvalan, vama organizatorima, napokon korisne debate i južnih vesti, što ste dozvolili da suočimo mišljenja prvi put od kad sam ja na ovoj funkciji, a sindikatom se bavim 20 godina. 20 godina imam iskustvo kao anesteziolog. Da podsjetim, anestezijolog koji je radio kada je mala Ana Grahovac preminula, osuđen je zato što je aparat taj koji nije imao potvrdu o bezbednoj upotrebi i sigurno je za pacijenta. Nije on napravio grešku. To nije utvrđeno. Isto, da li treba da pitam profesora Radovanovića kako to na Vlasini jedno malo dete izgubi život zato što nije bilo lekara. Pominju neke helikoptere, a molim vas da li treba da pričamo o tome kako koristi politika zdravstva. Da li treba da podsjetim na aferu helikopter gde je 7 ljudi poginulo? Od njih dva zdravstvena radnika, molim vas. Molim vas, gospodine Paniću, samo trenutak, pošto ste pomenuli takođe jednu važnu temu i čini mi se da je to bio u neku ruku možda i prelomni trenutak kada je o problemu u zdravstvu počelo više u javnosti da se govori, a to je taj slučaj devojčice iz Vlasine. Tada su stigli i neka obećanja šta će se u zdravstvu promeniti. Dakle, gospodine Vicko... Pošto sam više puta prozvan, da ne bude zabune, pošto smo rekli da govorimo o debati. Dobro. Ja sam pokušao malo pre profesoru Živiću da brojkama nešto kažem gospodinu Paniću. Prvo,
Da ne bude zabune. Imate li upotrebnu dozvolu za novu zgradu kliničku? Naravno da imamo, znači pozivam. Pokažite javnosti, zašto vas dve godine prozivam da je pokažete, nema je. Od koga krijete? Od građana koji se tu leče ili od zaposlenih koji tu rade? Gde vam je dozvola? Pokažite. Jel imamo, mogu da ajde, sljedeća samo tema neka bude, evo, upotrebna dozvola, klinički centar Niš i upotrebna dozvola, molim vas da se vratimo evo, sada. Evo, vraćamo se na ovo, znači da zamolim profesora doktora Panića da jednim klikom na dugme, jednog od 5 miliona dugmeta, znači može da klikne... Nemojte politiku, sram vas bilo. Zato jeste ovako u zdravstvu. Zato što politika postavlja direktori, oni koji treba da brinu o opštem dobru. Da vas podsjetim, građani Srbije ne budžet. Građani Srbije pune fond. Molim vas, bitno je jako. Dobre. Dakle, ne radi se o budžetu, nemate pravo kao političari da raspolažete njima, njima raspolaže Republički fond za zdravstveno osiguranje. Nije to budžet, to je novac građana Srbije koji gospodine su izdvojili Panić da se leče. Molim vas, znači bez bez politike u ovom razgovoru, ako je moguće, izvolite gospodine Radovanšu. Jel imamo dugme za gospodina Panića, pošto debata se zove... Nećemo na taj način da razgovaramo. Evo, tema je jasna, naravno, svima. Jasna, jasna molim vas tema, da se držimo teme, ali bez političkih prozivnika. Ja se držim teme, gospodin Panić kaže da je oprema ko stigla u KC Niš, prvo da nema dozvolu. Znači, dozvola na sajtu kliničkog centra može klikom na dugme, ako se razume u tehniku, da dođe do sajta i vidi dozvolu. To je pod jedan. Znači, ovo se kaže, vratno ima nekog ovde iz pravne struke, ovo se kaže... Kakva je oprema, kažite konkretno, kakva je oprema? Dovođenje ovih ljudi u zabludu, to je krivično delo. To je prva stvar. Druga stvar, znači, oprema koja je kupljena kod nas, apsolutno je najmodernija trenutno, što postoji u svetu, bez ovo što moj profesor Živić diže ruke, iz gradu dečje hirurgije i dečje interne klinike su napravili ljudi iz nekadašnje politike, od 2000. godine, gotovo od 5. oktobra do 2012. godine, ništa nisu napravili u KC Niš. Tačka. To je prva stvar. 4 milijarde uloženo... Ajdemo zbog zdravstvenih radnika, vidim da su mnogi ovde. Koliko vidim, ovde su i studenti medicine. Oni očekuju od vas da čuju večeras šta njih ovde čeka. Da li da računaju u budućnosti na posao u Srbiji? Pa njih čeka, ako učitate... Ili da nastave da uče nemački kao što mnogi od njih to već i rade. Da mi prosto pošaljemo odgovore, a ne da im šaljemo zabunu i neku vrstu rasprave između vas. Nećemo da se svađamo, samo kažem, mi ćemo kao što je do sad, znači, doktor Panić predstavlja sindikat lekara i farmaceuta, to sad nije politika koju nema reprezentativnost. Na nivou Republike i u Nišu. Ako lažem, doktor Panić je pored mene, znači ne predstavlja sindikat. Ili ovde kao predstavnik sindikata, polako, ili je kao predstavnik političke organizacije Lokalni front i jedan od 6 miliona. Ali nećemo da pominju, ja vas molim, evo, opet se vraćate na politiku. Nisam nekako da... Evo, ako nije jasno, pošto je... Nema profesor šta da kaže na ovo što sam ja izneo, pa pokušao ovak... Vi ste svi ovde pozvani i u najavi je tako bilo. Svi ste ovde kao predstavnici struke. Javnost obmane. Recite nešto o zdravstvu i organizaciji, vodite preozbiljan klinički centar, a pričate o politici, pričite malo građanima. Molim vas vratimo se na situaciju u zdravstvu. Hvala nezavisnost. Dakle, državni sindikat. Malo pre sam pomenula... A da, smeta vam kad priča. Molim vas, gospodine Panić, malo pre sam pomenula, dakle, taj slučaj... Molim vas, gospodine Paniću, dakle, jako je važno, pričamo o devojčici koja je preminula na Vlasinskom jezeru, znamo kako je to bilo i znamo da su tada iz ministarstva stigla obećanja. Molim vas, samo da čujemo odgovor, nećemo više pominjati bilo kakve partije, ovo nije politički skup. Dakle, stigla su obećanja tada iz ministarstva da će neke stvari biti preduzete i biti promenjene da se takvi slučajevi ne ponove. Šta je od tada urađeno? Gospodine Vicko. Pitate me za direktni slučaj ili šta? Pitam za, da li je taj slučaj nešto promenio, pošto je bilo najavljeno da hoće. Morate imati na umu da u zdravstvu rade ljudi. Ima nas, naravno, različitih. Neki su sposobni, neki su manje sposobni. Ja se nadam da svi u zdravstvu damo maksimalno od sebe u tom momentu koliko možemo da damo i naše greške su zaista katastrofalne. Mi radimo s ljudima, ne možemo zgužvati papir, uzeti novi i krenuti iz početka. Sistem je postavljen dobro, u svakoj zdravstvenoj instituciji postoji unutrašnja kontrola, postoji spoljašnja kontrola i postoji vanredna kontrola koja šalje Ministarstvo zdravlja ako se ispostavi da je došlo do nečega. I mislim da je, ako to savjesno odrađujemo, uvek praktično dođe ona istina kako god je bila neprijatna,
kako za pacijenta, tako za doktora, tako i za ministarstvo zdravlja, mi praktično kažemo šta nije valjalo i pokušamo ne toliko da to sad napravimo hajku od toga, nego jednostavno da preduzmemo mere da do takvih stvari ne dolazi. Ne govorimo ni o kakvim hajkama, taj sam slučaj pomenula zato što je baš u tom trenutku u javnosti najviše počelo da se govori o tome da li nama nedostaju lekari, da li nama nedostaje medicinsko osoblje, da li su pacijenti zbog toga u Srbiji ugroženi. Pa nisu, evo ja ću vam izneti brojke, u prošloj godini ovako direktno je 3663 zdravstvena radnika primljeno, odobreno je 1559 specijalizacija, od 14. na ovamo je zaposleno 15.838 zdravstvenih radnika i odobreno oko 9.000 specijalizacija. Ono što se tiče mladih, i meni je drago da ovde vidim mlade ljude, oni svi znaju da je Ministarstvo zdravlja pokrenulo projekat zapošljavanja najuspešnijih studenata na našim fakultetima. Dobro, vidimo sve da do sad je primljeno 400 najuspešnijih mladih lekara sa prosekom koji je bio preko 9, a u zadnja dva navrata smo bogami primili 500 medicinskih sestara, tehničari, sa najodličnim rezultatima koji su postignuti tokom školovanja i to mislimo da i nastavimo. Ono što je sad najnovije, mislim da u ova dva meseca, nema ni puna dva, smo primili 300 novih zdravstvenih radnika ove godine. To smo preduzeli, naravno, fluktuacija postoji, tu dolaze i ljudi koji odu migracijom, tu su ljudi koji odu u starosnu penziju. Kažu podaci, između 700 i 900 samo lekara godišnje ode i želi da ode. To je, znači, u posljednjih nekoliko godina govorimo o više hiljada ljudi. Da, dotakli smo tu temu, nažalost, zaista pravu informaciju, ja sam, ne znam gde je profesor Vekić izvedio podatak o 500, ja sam pokušao sa komorom kako zapravo možemo doći uopšte do brojke koliko nama lekara odlazi, zato što... Upravo iz komore, između 700 i 900 njih godišnje, da. Komore traži ono pismo dobrog glasa. Morate imati na umu da mi kad uzmemo to uverenje, to ne znači da mi odemo. Ja da odem sad, da predajem u Foči, ja bi morao da uzmem tu licencu i vikendom održim predavanje i vratim se i radim u Srbiji. Znači ima i takvih, tako da verovatno je ta brojka tu negde umanjena za ne znam koliko posto. Dakle, znam tu puno lekara koji idu preko... Dakle, tu brojku u Srbiji niko zapravo pouzdano ne zna. Mi ne znamo koliko mi nemamo, ljudi... Da, ne postoji takav registar i vi ne možete nikog naterati da ko odlazi da se vama prijavi da će da ode. A jel znamo to je ta sloboda kretanja. Hajde da čujemo gospodine Žitića, zašto vaše kolege idu? Ne znamo koliko njih ode. Da, pa ja bi se prvo izvinio mom kolegi iz sindikata zbog toga što on nije čuo što sam rekao. Mi ne govorimo istim jezikom. Džabe vi šta god da vi pričate, to je drugi jezik. Prvo da vam kažem ko ovde sluša. Pošto ste vi novi ovde, ja da kažem i profesoru Vicku. Ovde sluša ceo establishment kliničkog centra. Dakle, svi direktori, svi čelnici, oni su tu. Su tu. I zato ćete vi imati problem ovaj kada budete iznosili bilo koje podatke. Ali na moju sreću, tu su i mladi, pa imaće naravno, tu su i mladi lekari koji očekuju ovo što ste vi rekli odgovor. Evo sad, samo dve stvari da kažem. Naprimer, ovde se nalaze lekari koji završavaju ili su završili specijalizaciju iz pedijatrije, volontersku specijalizaciju. Dakle, evo jedna vežba iz logike. Pre 4 godine Ministarstvo zdravlja, u kojem je i profesor Vicko, ustanovilo da nema dovoljno pedijatra, da je to deficitarna grana. I to je tačno. Evo da vam kažem, po famosnom pravilniku o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene delatnosti, u Srbiji je skoro trećina pedijatra starija od 55 godina, u Nišavskom okrugu čak 37,5, starija od 55 godina. I onda ljudi, nije to samo slučaj sa pedijatrima, to je sa radiologom, to je sa anesteziologom i drugim specijalnostima. I sad svi ti mladi ljudi, oni su završili sa specijalizacijom, o svom trošku. Dakle, platili su 5, 6, 7, 10 hiljada evra, ja i ne znam koliko. I šta sada kaže, šta kaže ministarstvo? E, sad ćemo da primamo talente. A ovi koji su završili specijalizaciju o svom trošku, pa oni neki idu u Nemačku, šta će da rade? E, sad da vam kažem, koliko se brine to za mlade ljude, pošto vidim da ima mladih ljudi, pošto je profesor rekao da smo primili 15.000, ne znam koliko, na osnovu odluke VD direktora Kliničkog centra Srbije broj 965 od 22.1.2020. godine. Dakle, Klinički centar Srbije, a to bi trebalo da bude institucija koje lekari teže, je raspisala konkurs za 17 lekara. Za 17 lekara. Ljudi, evo, ne kaže i profesor Vicko, ne kaže profesor Radovanović, evo, ne kaže i profesor iz sindikata. Trenutno na birovu ima preko 3.000 nezaposlenih. 17 od 3.000, znate koliko je to? Nema pola posto. Ljudi moji, mi brinemo o pola posto
Znači da se manimo ostali priča. Pa što nije klinički centar? Evo, to je egzaktni podatak. Kako je moguće da od 3000 ljudi raspiše konkurs za 17? I ko će da uđe u tih 17? Šta mislite? Pa evo ovde u sali, pa ja, sigurno mislim, biće 17. Ja se zahvaljam i tu je, znači, jedini koji je... Puno mi je drago što je moj bivši dekan, profesor Stevan Ilić, ovde, jer on nema lični interes da bude ovde. Znači, ja od njega očekujem ono sve što je ovih godina radio da vaspitava mlade. Jer mi možemo da se obrazujemo za lekare, ali možda se vaspitavamo samo za ljude. Ja se trudim da ove mlade ljude vaspitavam da budu ljudi. Ma lako je biti lekar, teško je biti čovek. Znači, samo 17, kažite mi, evo kolega iz sindikata, da li je tačno da je Klinički centar Srbije raspisao konkurs za 17 lekara? A da je 3000 nezaposlenih. Svakom trenutku možemo da čujemo bilo koga od njih, tu je kolega sa mikrofonom, ako neko od vas želi nešto da kaže. Eto, to sam hteo da kažem, da kažem kolegi ko sluša i kakve su perspektive. Mogu samo da zamolim, pošto... Izvolite. Kao što kaže gospodin Panić, ovo sluša trećina Srbije, vjerojatno dve trećine Srbije, pet trećina, kako god, jedan od šest Srba, ali ono što je bitno, bitno je da se razumemo. Niti je ovde establishment kliničkog centra, ja stvarno molim profesora Živića, kao što na svim društvenim mrežama nekim, obećava svima da će biti kako jeste. Ja odgovorno tvrdim da sve što je rekao nije tačno. Kad je moj profesor Saša Živić i kum, inače, bio direktor kliničkog centra, zaposlio nula pedijatara, nula lekara, nula sestara. Za godinu dana primio nikog. Imao je pet zamena i tri otpusta. Ništa više. Ajmo sad ovako. Opet sam, samo gozio, jedan. Kažete kratko, mene, pa da vas pitam. Specijalizacija volonterske je ova država uvela da bi deca ostala ovde. To je ideja, specijalizacija volonterska, bez obzira na smejanje, da neko ko završi ovde, meni je drago da se smejete, ne znam čemu, ako je specijalizacija volonterska i košta 100.000, ja ću da dam 100.000, da pomogu da ostanete ovde. Malo pre, kogod smeje, da li, evo da... Upravo je to moje pitanje bilo, znači dođe kod vas lekar, kaže, ne znam, planira da ode u inostranstvo, šta vi kao direktor kliničkog centra koji je u interesu da ima stručne lekare, ne želite da on ode, šta vi njemu možete da ponudite, šta vi njima kažete? Vidimo ovde su i neka pisma ljudi koji su već otišli, koji rade u inostranstvu. Oni kažu, kao razlog što su otišli, navode ne samo platu, kažu da su to i uslovi rada takođe. Šta vi možete, evo, konkretan primjer? Evo, konkretno, znači, konkretno na radiologiji u KC Niš se radi na magnetu 3 Tesla, kad se neko smeje da neka pogleda, makar putem Google-a, posledatno je polagao radiologiju kod mene, šta znači magnetu 3 Tesla koji ima samo Srbija i samo Niš u regionu, dva multislajsna aparata nova, svi su hiruški stolovi marke TIT, znači Maybach u industriji hiruških stolova, kompletna oprema je Dräger, maksimalno kvalitetna, prošlogodišnje kupljena, to je, znam se, pre dve godine kupljena, znači nudimo najbolje uslove za rad konkretno u Nišu. To je pod A. Pod B, nije moguće da se 200 upisanih studenta, 200 studenta zaposle. Ja govorim jezikom neobećavanja, kao što moje kolege desno i levo obećavaju pred izbore, pošto da ne zaborave, deca, najviše se laže pred brak i pred izbore. Neću, priču o braku. Jeste vi došli sa ovde pred brak i pred izbor, nisam ja. Pa cijela ova priča njihova je izborna. Ko čija priča njihova? Ispred koje strane? Molim vas. Ispred Lokalnog fronta, u redu. Ja vas nisam prekidao. Da ne pominjete više. Idemo još jednom. 107... Biće, evo, predizbori, biće i predizbornih debata, pa možete da, možemo da dođemo da pričamo o tim temama. 60 dece je u Nišu primljeno za dve godine sa najvećim prosekom. Da ne bude smejanja ponovo, nama je fakultet u Nišu davao spisak studenta. Nije ga davao ni. A šta ostali? Šta ostali koji nemaju najveći prosek? Šta iz vašeg iskustva, šta biste njima rekli? Da bismo se razumeli, pošto je država kupila... tri aparata za zračnu terapiju i postigla standard koji u Evropi i u svetu. Znači, po postavljanju dijagnoze, u roku od 15 dana se ide na zračnu terapiju i kraće. Znači, četvoro dece koji su na specijalizaciji iz radijacije onkologije dobili su posao kod nas. Je li to okej? Dobro. Idemo dalje. Pošto u vreme nekih drugih koji su sve znali, osim onoga što da rade, znaju i sad, znači, pošto su odlazili neonatolozi, ja sam poslao sa tom upravom kliničkog centra, četvoro lekara u Beogradu na specijalizaciju dječje neurologije. Nikada niko pre mene to ne uradio. Nikada. U istoriji kada se Niš. Idemo dalje. Na sve brojke o kojima govorim, o primanju sestara i svih ostalih, znači država Srbija, opet kažem od ranije, u školi medicinskoj se školuje 250 sestara, tehničara.
Da li možda ih primimo sve mi? Ne možemo. Na fakultetu se generacijski 160 dece završi fakultet. Ne mogu da se zaposle svi u kliničkom centru. Dobro, sad opet idemo, tu ulazimo u sistem obrazovanja i to kako nije usklađeno za sve zapravo sa potrebama. Ajde da pričamo o tome šta u ovoj situaciji, šta oni koji su završili mogu da očekuju. Samo ako nije problem, odgovorite mi na ono pitanje od malo pre. Dođe lekar kod vas, rekli ste, vi mu kažete ovde imate dobre uslove rada, imate dobre savremene aparate, imate neku drugu mogućnost da zadržite čoveka koji je stručnjak i koji bi trebao da leči pacijenta. Pa ja god se uvek moram da napravim komparaciju. Znači, ako je pre 10 godina, 9 godina, plata lekara bila 50-60 hiljada, sad je plata lekara u kliničkom centru sa dežurstvom preko 150 hiljada. Daleko od toga da je to plata koja je u Nemačkoj ili u Norveškoj ili u Americi. Znači, je skoro 3 puta više povećano nego što je bilo. Držim ga za reč da dobijem toliku platu. 150 hiljada. Ja ga držim za reč. Ste čuli ljudi da imam 150 hiljada? 159. Onda 159 hiljada ja tražim da mi se isplati sledeći mesec. Ako možemo da se vratimo temi, molim se. Molim? Ako možemo da se vratimo temi, obraćam se moderatorima. Pa to i jeste tema, zato što neki lekari kažu da idu zbog plate. Neko je napisao u tim pismima da bi se u Srbiju vratio kada bi ovde dobio trećinu plate koju ima. Upravo vas je profesor Radovanović obmanuo, držim pismo. Od 180 ljudi koji su volonterski završili specijalizaciju, da vam prevedem volonterska specijalizacija, kada se obratite Norvežanima, oni se smeju 10 minuta. Kažu, robovi su imali gde da spavaju, davana im je voda i hleb. Volonterska specijalizacija znači da radite, da nemate pravo ni na kakvu naknadu, a da morate još da platite zato što se školujete. Zato je iz novog posebnog kolektivnog ugovora izbačen član 12 koji kaže da je poslodavac ili organizator zdravstvene zaštite dužan da obezbedi dovoljan broj izvršilaca, po čemu po pravilniku o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene delatnosti iz 2006. decembra 15. koji je sada novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti država ukinula. Sada je ostavljeno gospodinu Jokiću, glavnom kadroviku poslednjih 30 godina u ministarstvu, da određuje kadrovski plan. Pa kada je direktor dobar, poslušan i zapošljava nemedicinske radnike koji će na skorašnjim izborima biti sigurni glasovi, zaposleno je 100 lekara, 200 sestara i zapošljava se 700 servirki. Da se podsjetimo da u Srbiji ide 15% nemedicinskog osoblja, to podrazumeva i radnu zajednicu, dakle i pravnike i sve ostale, peru ložača, one koji nas čuvaju, a da podsjetim, ubijena je sestra u Šapcu, ubijen je hirurg u Kraljevu. Da li mislite da ćemo ostati u Srbiji i da nam date platu od 2000? A najveći problem je ovo što sam sada rekao. Dakle, obraćam se građanima pa kažem date nam platu. A čuli ste profesora Radovanovića kako on će da da nekome pare za volonterstvo. Ajde da pitamo gospodina Viska šta će država da ljudima da bi ostali. Dakle, pismo je predano 180 volonterskih robovskih specijalizacija. To država radi za naše kolege. Samo da čujemo gospodina Viska šta država ljudima kažete. Ma sve je super. Ja vas molim, pošto gospodin Panić se obraća na ETRU, on priča negde tamo da završi ovo što treba kod dnevnica. Ja vas stvarno molim, evo neću više da vas pitam. Činjenica je da smo se odvikli od razgovora, činjenica je da debata u društvu nema. Ja vas molim, ako je moguće, da razgovaramo. Evo, razgovaramo. Samo sekund. Evo, jedan po jedan. Znači, ovo što obučava gospodin Panić, da podsjetimo u decu sa osmehom, a to je da je 2000 neke godine su ovi kapiteni iz G17 napravili zgradu. Evo, moram da kažete o njima. Evo, imaćemo predizborni. Ja vam dajem obećanje, 2 minuta pred kraja biće taj predizborni blok. Nije prilika da kažete sve što nema veze sa ovim ljudima ovde. Ajmo sad ovo. Napravili su zgradu 2500 kvadratnih metara. To je bio Vigvam. Vigvam koji nije imao, znaju ljudi koji su živi u Nišu, koji nije imao struju. 2500 kvadratnih metara, jedna operativna sala. To sam promenio sa saradnicima i dobili smo kardio. Ja sam promenio Paniću.
ja sam promenio. To jeste problem, zato što predsednik i vi mislite da imate pravo da vi i kadite i tužite. Vi ste vodili, vi ste vodili sindikat, a gde su, gde su pare, gde su pare, gde su pare, gde su pare od sindikata, zašto i da ili ne? Gde su? Nemojte se baviti sindikatom. Ja verujem, samo molim vas, gospodine Paniću, da stanete. Vi ste direktor KC Niš. Pa gde su pare sindikata vaše? I što vaš sindikat nema? Zašto je dete u Vlasini izgubilo život? Da odgovorim ja, da odgovorim ja. Jel možete da stanete sa ličnim prozivkama? Ja stvarno mislim da nije uopšte pristojno prema ovim ljudima da su oni hteli da ovo gledaju. Čovjek je lično uzeo. Ovakve rasprave, oni bi išli na boks meč. Došli su da slušaju pristojne ljude koji njima treba da daju odgovor. Znači, odgovorni smo svi koji ovde sedimo prema ljudima koji su došli, danas čuju, molim vas, evo, nemojte kratak. Da se obraćate jedan drugom. Ja se, ja se obraćam vama, meni, evo, znači ako sam ja vodio... I ovim ljudima koji vas slušaju. Ja vodio... Ovde se sad ta priča završava, sad ćemo da stanemo, dok se vas dvojica smirite da čujemo druge sagovornike. Hvala vam i molim vas da ne razgovaramo na ovaj način. Potpuno je jasno da smo se u našem društvu odvikli od debata i da ne znamo da međusobno razgovaramo i slušamo se, ali mislim da je apsolutno neprimereno da to radimo na ovakav način i nadam se da će do kraja ovakve situacije nećemo da imamo. Je li to vam u redu? Da se slušamo bez ličnih prozivki. Mogu da, neću prozivati što ću, samo da, evo, 9 godina vodim jednu kuću i pokazujem na primjerima kako je nešto urađeno. Neću prozivati gospoda Panića kako vodio sindikat, pa više nema reprezentativnost. Ni u Nišu, nema reprezentativnost, ni u Beogradu. Opet to, Panić. Vođenje jedne kuće nosi i sa... Vođenje kuće ili vođenje sindikata sa sobom nosi i odgovornost prema ljudima koje... Ja kažem, Kolaviću, Paniću, izgubio sindikata, sad priča nešto. Dakle, gospodine Vicko, čuli smo... Ne odlaze ljudi, zato što nema sindikata. Možemo da čujemo i druge sad? Nemojte, molim vas, više lične prozivke, sprečite ga ili mi dozvolite da se branim. Molim vas da se međusobno ne napadate. Organizovat ćemo sledeći put duel. Ako hoćete vas dvojice da međusobno razgovarate, sada nije u redu prema ostalim gostima. Dakle, bilo je, gospodine Vicko, pitanje je moje za gospodina Radovanovića, šta on kaže lekaru koji želi da ode, šta može da mu ponudi da bi ostao? Jer cilj države je da ti ljudi ostanu ovde. I šta uopšte vlada, šta država planira da bi te ljude zadržala? Dobro je poznat sistem šta bi moglo da zadrži. Znači, ono što možemo da uradimo, to je da napravimo bolje radno okruženje, drugo da damo bolju platu koliko god može, treće da dozvolimo dalje usavršavanje i napredak na svojoj poziciji. I ono što malo ko priča zapravo, to je koji sam ja ovako u nekim komunikaciji sa zdravstvenim radnicima koji su dugo u sistemu, kažu da traže dobru mogućnost školovanja za svoju decu i sigurnost u državi. To je nešto što nekad čak prevazilazi onaj ekonomski deo koji se odnosi na platu. Ono što smo preduzeli u državi, sad ja ne želim da pričam o ciframa, jer tu sad, ja, kad mi onako vidim milijarde, onda mi to nekako ne ide u glavi, sad oprostit će mi svi koji... Ali svakako mislim da je najveće ulaganje u zdravstvo što preko javnih, ove kancelarije javna ulaganja, što preko ministarstva zdravlja, što preko ministarstva za građevinu. Praktično sve zdravstvene ustanove zajedno i sa obrazovnim ustanovama, to znate da je jedan cilj i da oni polako u roku od 2-3 godine će kompletno svi biti infrastrukturno obnovljeni. Znači, to je onaj deo gde mi pružamo bolje uslove za rad, da vi da dođete na posao, da imate dobru svetlu kancelariju, dobru mogućnost da radite, da ne mislite da li vam kompjuter radi, da li vam sistem pada, da li imate sve uslove da vi kvalitetno možete raditi. Sreća naša, pa naša ekonomija ipak je krenula, to moramo svi priznati, ja to priznam, ja sam sa ekonomijom dosta slab, ali u svakom slučaju vidim da smo nešto sa platom, bez obzira koliko je to mali postotak na malu platu, ne znači veliku sumu. Ali im je drago, jer sam pre godinu dana pričao sa mojim sestrama, gde sam ja bio šef i pitao šta bi njih zadržalo, pre godinu dana su oni pominjali neku cifru od 65-70 hiljada. Da je to nešto što dozvoljava. Znači, ta ekonomska korpa kod nas je vrlo diskutabilna i postoje velike razlike između Beograda i Novog Sada, pretpostavljam Niša, Kragujevca, ili negde u manjim mestima, verovatno je to
mnogo različito i to nas malo buni. Možem samo da vas pitam, izvinite što vas prekidam, mislim da sam vrlo tolerantna, imate prostore i za ekonomsko propagandni program i za sve. Dakle, konkretno pitanje, vi kažete sistem funkcioniše, ali očigledno i u sistemu kakav je uspostavljen, taj problem postoji. Koliko je ozbiljno to registrovano u vladi, u ministarstvu, u kome ste? Je li to tema o kojoj se razgovara, da li se planiraju neke konkretne mere, da li će, ako nije, kada će to postati tema kojom će se ministarstvo više baviti? Izvinite opet o zapošljavanju, izvinite. Opet pričam o zapošljavanju. Pa ono što smo napravili direktno u ministarstvu, znači ja sam brojke već pričao koliko smo zaposlili i koliko ne, znate sami da nije ministarstvo zdravlja direktno odgovorno za kadrovanje, imamo i komisiju vlade koja to dozvoljava bez obzira šta ministarstvo misli, čak ono što mi na komisiji ministarstva za zapošljavanje odobrimo, čak nam i to redukuju. Znači ono što mi mislimo da je sve to vlada i ministarstvo financija ima neki svoju viziju šta može da isprati, šta ne može i opet moramo imati u glavi onu okupnu cifru da je oko 110.000 i tu značajno nemamo promjena. Ono što mi sa strane ministarstva pokušali da sad napravimo komisiju, bukvalno svaki petak se sastaje, da bi mogli adekvatnim tempom da odgovorimo na eventualne brze promjene, ako sad neko kaže bit će egzodus pa će odjednom puno ljudi, time smo pokušali da odgovorimo da nađemo ljude koje ćemo nadomestiti ako je neko odlučio zaista da ode. Znači, to će se, možda vas nisam dobro razumela, ispravite me, rešavati od slučaja do slučaja. Kako ako je neko odlučio da ode? Komisija radi šta konkretno? Vidite, vi ne možete nikog sprečiti da ode, a imamo kadrovski plan ili imamo normative na osnovu kojih ako neko odlazi. Sad bilo je ono, zakon za zabranu zapošljavanja, nažalost, važi i dalje. To znači da se tako mesto ukida i mora komisija vlade posle odluke ministarstva zdravlja da to odobri ponovo da biste vi mogli raspisati jedan konkurs za takvo mesto. Od 1. januara u javnom sektoru? To je dosta tromo, zato je ministarstvo zdravlja odlučilo da komisiju stavlja svaki petak da možemo eventualno na veće fluktuacije adekvatnom vremenu odgovoriti. Ja bih pozvala opet vas iz publike u svakom trenutku ako neko želi neko nešto da pita. Goste, jel želi neko da kaže neko svoje razmišljenje, izvolite, javio se neko tamo, sad će vam kolega doneti mikrofon. To je predsjednik sindikata nezavisnosti. Da. Ilić Zoran, predsjednik Granskog sindikata zdravstva i socijalne zaštite nezavisnosti, jedan od dva reprezentativna sindikata. Nažalost, moje zapažanje, to ne može niko da me opovrgne, 2002. godine smo predvidjeli da će negde do 2008. devete malte ne nestati 200.000 ljudi. Desilo se to i taj trend je nastavljen i taj trend niko neće moći da spreči. S druge strane, egzodu zdravstvenih radnika desilo se i u Bugarskoj, 30.000 radnika je u zadnjih 10 godina otišlo, taj trend nećemo moći ni mi da sprečimo. Čuli smo u početku da i u mnogo razvijenim zemljama ljudi traže nešto bolje. Mi smo poslali prema Ministarstvu zdravlja, to se razmatralo nekih 11 mera, pored ekonomski, tu moraju da budu sagledani i sociološki aspekti, gde će te mladi ljudi da rade, kako, na koji način, gde će moći da žive, da li će moći da zbrinu svoju decu i sve to. I ja mislim da su najavi polako i izgradnja stanova, povećanje plate i svega. Naravno da je sve to malo, i da trebamo nastaviti pre svega sa kulturom dijaloga. Drago mi je da tu na stolu sede i dva člana sindikata nezavisnosti, profesor Saša Živić i profesor Zoran Radovanović. Ono što je unazadilo zdravstvo je to da je tamo negde 2004. i 2005. ispravite me ako grešim, da su ukinute specijalizacije, nažalost. Zadnjih 6-7 godina uz veliku borbu su specijalizacije ponovo. Nije tačno to da u kolektivnom ugovoru, doktore Paniću, znači pročitajte kolektivni ugovor, direktor je dužan da zaposli do kadrovskog plana, potpisan je kolektivni ugovor 30. Niste me dobro slušali. Dužan, znači da zaposli do kadrovskog plana, ušli smo čak i u problematiku zapošljavanja kao reprezentativni sindikat.
Znači, on mora da ispoštuje kadrovski plan, ako ima manje ljudi, da zaposli. I naravno, nastavit ćemo da i ono što je i u kolektivnom ugovoru, da ukoliko država finansira specijalizacije ili srednje škole, da ukoliko ja odlučim da odem pre vremena, ja ću morati to da nadoknadim i to je jedna od pozitivnih mera ubačena u kolektivnom ugovoru, da bi koliko toliko zaustavila odliv kadrova. Naravno da pričanjem nećemo ništa postići, mora da se radi. Hvala. Ako dozvolite, moram vas bitno. Evo, samo dok vam donesu mikrofon, gospodin Panić će da odgovori na ovo, dobit ćete vi ste sledeći. Dakle, upravo ste čuli predsednika sindikata Nezavisnost, UGS Nezavisnost za zdravstvo, a ja bih ovde pomenuo i Zorana Savića, predsednika samostalnog sindikata ili zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti. Potpisnika PKU, a jedan od njih vas je upravo obmanuo, rekavši da sam ja loše citirao PKU, a preko toga profesor Radovanović se ovde poziva na našu reprezentativnost, a smetali smo tim sindikatima. Nije nas ministarstvo izbacilo, nego ta dva sindikata. To su oni koji unazad 20 godina prodaju, a sada, da dozvolite, dakle, sve su dokumenta. Znate zašto? Zato što trenutno u Nišu, na klinici za rehabilitaciju, radi profesor fizičkog vaspitanja, pa pitam gde u zakonu sistematizovano to mesto. Rade pejzažni arhitekti, armirači, razni ljudi koji tu nemaju mesta, istoričari. Evo sad će ovaj direktor da govori. Neko od vas istoričari, kod vas radi sin predsednika Nezavisnosti za klinički centar, koji je profesor fizičkog vaspitanja. I to smo vas mnogo puta pitali i to sigurno ne možete da kažete da nije. A znate zašto se javio Ilić? Zato što je zadužen da brani ono što radi ministarstvo. Šta ministarstvo radi? Upravo zakonima dovodi da nema dovoljen broj izvršilaca, da jedan lekar umesto da pregleda 30-35 pacijenata pregleda 75. Nije istina da su zaposleni radnici u zdravstvu, jer upravo je profesor Vicko izrekao nemoguću stvar. Zabrana je zapošljavanja, a zapošljava se. Dakle, ne zapošljavaju se, nego oni radnici koji su otišli u penziju ili u inostranstvo, bivaju zamenjeni, a broj izvršilaca koji je potreban se ne ostvaruje. Dakle, vrlo je jednostavno proveriti time što pročitate zakone. Ovde se mnogo priča, troši se vreme na nešto što nije bitno za ono što je bitno za građane i ostaćemo bez... Da, zaboravit ćemo na ovo što ste do sada rekli. Da li zaista profesor fizičkog vaspitanja šta on radi? Ajmo, idemo. Odgovorite, odgovorite. Idemo peške. Znači, odgovorite. Gospodin Rade Panić... Odgovorite, molim vas, insistirajte da odgovori, pričat će opet o politici, trošit će nam vreme. Neka kaže da ili ne. Atakuje na mene čovjek. Javnosti u Nišu neka kaže da ili ne. Gospodine Paniću, molim vas. Ugrožena bezbednost. Znači, boli istina, jel da? Ajmo redom ovako, molim vas, bez dobacivanja, ako neko želi da pita, pitać. Ajmo, molim vas, redom. Nismo ovde došli zbog vašeg međusobnog obračuna, ako može da govori gospodin Radovanović. Izvolite, dakle, prvu stvar koja se čuje... Ili ćete da uzmete mikrofon i da nešto radite. Gospodine, ste li pre 7 dana u vašim prostorijama u kliničkom centru bili pijani zato što je ministar kadrovskim planom odobrio da zaposlite radnike po povećanom obimu posla? Ne medicinske da obezbedite sigurne glasače. Jeste li pili u kliničkom centru? Jeste li pili na radnom mestu? Gospodine Panić, odgovorite građani. Radi li profesor fizičko? Mora javnost da zna. Nemojte da se sa njima... Gospodine Panić, može jedno obećanje? Samo u buduće razgovarajte sa mnom. Jel možete, gospodine Paniću?
Jel može jedno obećanje od vas? U buduće razgovarajte sa mnom, nemojte se skupiti, nemojte se njima obraćati. Samo da pričamo o zdravstvu, a pričamo ne, o zdravstvu i pričate sa mnom. Dozvolite mi da se branim ili vodite sastanak tako da pričamo o čemu treba. Nema potrebe da se branite, nemojte sa njima da razgovarate. Nemojte sa njima da razgovarate. Na ovo što sam samo se ne obraćajte publici i bit će sve u redu. Gospodine Radovanoviću, dakle za vas je bila pitanja. Evo, idem redom. Ajdemo, molim vas da rešimo pitanje tog profesora fizičkog vaspitanja. Da li je zaposlen i na kom mestu? Idem redom. Znači ovo što stvarno ne razume moj kolega... Odgovorite, radi li profesor? Molim vas, gospodine, neka odgovorit će. Nemojte mu dozvoljavati da troši vreme. Molim vas, gospodine Panić, odgovarat će. Znači, idemo još jednom. Niko ne zapošljava u kliničkom centru Nišu ljude koji su, kako ste malo objasnili... Vidite, preti. Jeste videli da mi preti? Nemojte, da uopšte nemate potrebe. Vi ste obećali da nećete razgovarati sa publikom. To ste čuli od mene sa mnom. Preti. Preti je prstom. Nemojte da razgovarate s publikom. Molim vas da obavestite i SUP da dođe. Ko vam je pretio, evo, kolege će da reaguju. Imamo i obezbeđenje. Samo da vam kažem, ovako, molim vas, što uopšte nije pohvalna situacija. Ovo je četvrta debata koju organizujemo. Svaki prethodni put imali smo obezbeđenje. Smatrali smo, da s obzirom na to da ste vi lekari, da nam ovoga puta to neće biti potrebno. Ja vas molim da budemo pre svega pristojni i da se ne ponašamo kao da smo na nekom boks meču. Studenti se smeju. Da smeju. I treba. Znači, samo da vas... Dakle, sad idemo dalje od pitanja. Od sad, molim vas, znači, gospodine Panić, obećali ste, nemojte da razgovarate sa publikom. Ja vas pitam, sa mnom razgovarate, uopšte nije problem. Nemojte da im govorite ništa. Gospodine Radovanoviću, molim vas, vi odgovarajte na pitanja. Konkretno je bilo, dajte, recite nam taj profesor fizičkog vaspitanja. Idem peške, pitao, čovjek je rekao 5 stvari, hoću, čovjek je rekao 5 stvari. Dobro, da li ćete odgovoriti i na ovo pitanje, sačekaj ću vas, samo recite. Vama je interesantno nešto kao što je moj uvaženi redaktor Južnih vesti, znači da čuje sad... Ne, meni je interesantno zato što nećete da kažete, zbog toga iz redakcije, neko kaže dobar dan, zabrinuti građani sa patologije se bune za grejanje, pa sam objasnio i pacijenti, pa sam objašnjavao novinaru da tamo postoji neći, i to ste već jednom pominjali, da apsolutno ne. Ja tačno je, sigurno je tačno. Ne građani, nego ljudi koji tamo rade su zvali. Ne, sigurno su zvali pacijenti, pa sam objašnjavao da patologije leže ljudi koji nisu u vašoj funkciji za javljanje. Na šta se žale pacijenti je moje sledeće pitanje. To ćemo posle, ali samo da vas zamolim, da odgovorim dragom kolegi. Zabrana zapošljavanja... Ne njemu, meni, molim vas. Zabrana zapošljavanja znači da se zapošljavaju ljudi tako što mi pošaljemo Ministarstvu zdravlja potrebu za nekim mestima. Ne kad neko ode, ja više ne dajem, nikom ne plaćam odsustvo. Dobro. Ko hoće nekada otkaz, pa nek ide. I nije tačna teza, znači 700 licenci se izda. Od 700 licenci godišnje, 360 nešto su ljudi koji predaju u Banja Luci, u Foči, u Crnoj Gori, trebamo licenca. Da vama pojasnim, ne može neko da pođe ovdje iz Srbije, ovdje u Ameriku, ja sam doktor. To može kod Panića i kod Kolarića. Kod nas ne može. Znači, to može na drugom mjestu. Znači, mora da ima licencu, da odnese, kaže, ja sam čika doktor. Dobro, dakle, već smo već zaključili, možda niste slušali malo, ali već smo zaključili da mi ne znamo koliko lekara ide. Opet mene čujete, možda od lekara na more. Ali 700 lekara uzme licencu, kad se pojavi ljudi, pitaju ga šta ste završili medicinu. Ajde, pokažite papir. I to je licenca. Dakle, da, ne znamo koliko ih ode. Znamo, ako 700 njih traži licencu, ode manje od 700. To je jednostavno. To što vi, to nećete da čujete, to je lepo. Ali 700 uzme licencu, ne ode 700, ode manje. Ali koliko? Pa kažite broj koliko znate. 546. I to je u kom periodu? Otprilike. U kom periodu? U nekom. U nekom. Nećemo da se igramo zato što su to ozbiljne stvari. Pa pokušavam da vam kažem vama, vi tražite odgovor, ja po četvrti put, 700 ljudi uzme licencu. To nam je svima jasno, ali mi ne znamo koliko ih ode. Znači više od toga ne može da ode, gotovo. Znači može da je manje. Neke godine uzme 700, neke uzme 800, neke 850, to sve zavisi. Pa toliko nema studenta, toliko studenta nema u Srbiji. Ali to su podaci iz lekarske komore. Dakle, ne znamo koliko njih ode. To su podaci iz ovih skripti. To su iz skripti, nije. Evo, iz dosadašnjih, ja stvarno ne znam koliko već traje, bar smo zaključili koje stvari ne znam. Znači, zaključili smo da 700, otprilike 700 ljudi potražilo licencu, koliko otišlo, sigurno nije više. Polako, ne da ne znamo, znamo, nije više, to je bitno. Dobro, znamo da nije više, ali ne znamo koliko. E sad, znači, sledeće stvari je da kod nas, znači, kada se obratimo se Ministarstvu zdravlja za zapošljavanje, Komisija Vlade Srbije, uprko zabrani, donese akt na kojem piše
Znači, može se zaposliti toliko ljudi do broja kadrovskog. To ne razume gospodin koji je pored mene, da ga ne pominjem. Do kadrovskog broja. Ja raspisujem konkurs koji je na sajtu Ministarstva zdravlja, na sajtu Kliničkog centra i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Ne može, kao što misle, kako se igraš, kaže malo pre kolegice Koloviću i Paniću, da se igramo zdravstva. Ne može, Goco, ne može kad se ranije ništa ne uradi u Nišu u Kliničkom centru, ništa. Obećali su vama i meni sve posle 5. oktobra. Sve. Ništa nisu uradili. Ništa nisu uradili. E, egzodus je nastao tad. Egzodus je nastao tad, a mi smo pravili novi klinički centar, pravili smo nove stvari. Evo tu moj Sale Živić, neka kaže da li je ikad, osim u mandatu mene, ovog ministra, ove vlade, znači asfaltiran ceo klinički centar, osvetljen ceo klinički centar, da li je urađeno toliko stvari koje su urađene, da li je kupljena oprema, kad su kupljena tri akceleratora, akceleratora, kad je napravljena topla veza između ginekologije i dečije klinike, je li u vreme mog Saleta ili u vreme nekog sutra, ne bi sad. I govorimo egzaktno, ova država... Rekli ste da, rekli ste šta je urađeno, o čime se vi ponosite za vreme svog mandata. Ajmo sad da odgovorimo na ona druga pitanja na koje niste odgovorili. Kažite o tom profesoru fizičkog vaspitanja, li postoji, šta radi? Ne, ima dva pitanja. Molim vas, ćete odgovoriti ili ne? Malo pre gospodin rekao da je nekog od ovih ljudi ovde pije u kliničkom centru. To se opet zove kleveta. Ja sam direktor, postoji... Pa ne mogu kad naradite kod nas. Evo, vaš saradnik čeka da postavi pitanje. Zato, ne, prvo, molim vas, odgovorite. Recite, taj profesor fizičkog vaspitanja šta radi u kliničkom centru? Mi smo ozbiljna kuća, ozbiljna država. Ako se konkurs raspiše za zvanje koje je potrebno, ja kad bih vam rekao, kao što bi moj dragi kolega ne razume... Jel radi ili ne radi, teško vam je da to razumete. Molim vas, gospodine Paniću, neka kaže. Troši vreme, imamo toliko još toga da kaže. Nemojte da mi namigujete, molim vas, samo kažite li radi ili ne. Nije, to mi bio tik od Paniću. Dobro, da li... Ne odgovarate vi meni, ako ćemo sad da ostavimo ljude da misle, ljudi sad misle da postoji i da radi ne znam šta. Je li to vaš, rođak? U čemu se radi? Je li to vaš sin, o kome pričamo? Jeste, njegov. Jel, molim vas, samo moja je obaveza da javnost ne ostavimo u zabludi. Znači, pomenuto je da je sin vašeg saradnika zaposlen... Na radnom mjestu, za zdravstvenu delatnost, postoji to radno mjesto, ima preko 20 ljudi na teritoriji Srbije koji radi sa malom deci. Tako je. E, to je odgovor. Znači, vaš sin... Njegov sin. Hvala samo sad gospodine Radovanoviću, što vi niste hteli da odgovorite? Ali ovo je sindikat, evo, ja sam kriv, izvinjavam se. Odgovorio je gospodin, pošto on predsednik sindikata koji ima reprezentativnost i zadima takvih 20 mesta u Srbiji. Čovjek to ne zna. Predsednik sindikata čiji je sin zaposlen. Da, njegov je pre. Ne. Doktor Panić je bio na tom sastanku kad se je radilo i to radno mesto. Je li tako za Doktor Panić? Jeste bili na sastanku? Nije. Jeste. Dakle, samo jedan... Sad dozvolite, molim vas, hoće li publika sad, pošto ste mene pominjali, samo molim vas, ili ćete, ne, samo malo. Dozvolite da kažem. Dozvolila sam da pričamo o ovoj temi. Dobro. Ali to ne zna Panić. Jako je bitno, ako postoji ta optužba da se zapošljava, preko veze ili da postoji nepotizam, dužni smo javnosti da im objasnimo. Samo da vas zamolim. Stajemo s ovom temom. Goco, 20 Gordana. 20 ljudi... Da li ima nepotizma, da li ima zapošljavanje preko veze? Goco, 20 ljudi tog profila radi u Srbiji. Kakav nepotizam. I neka mi moj Panić, izvinjam se. Ja prvo moram da se izvinim. Neka mi Panić, samo odgovori. Molim vas, ovo je neistina koja je izgovorena. Dakle, pitao me kolega da li sam bio na sastanku u ministarstvu kada je to radno mesto rečeno. Molim vas da mi dozvolite da odgovorim. Molim vas da samo kažete kratko da li je, o čemu se stvari radi, da li je neko zaposlen preko veze ili nije. Pitam građane Srbije, da li želite da vas leči profesor fizičkog vaspitanja, takozvani difovac, ili ova omladina ovde koja je završila medicinski fakultet i specijalizaciju? To pitam građane Srbije. Omogućite mi da govorim. Pitali ste, sad stajemo s ovde. Ovako, pošto smatram da ovde niko od vas nije u stanju da uopšte građanima bilo šta odgovori na način koji je prikladan. Evo, gospođa ima pitanje, moramo da čujemo i gospodina.
Gospodo, molim vas, ili da slušamo... Pošto sam nateran, evo braća rođena... Samo jedan sekund, molila bih gospodina doktora Radeta Panića, znači ako vi kažete da u zdravstvenom sistemu leče samo lekari, a gde su medicinske sestre, gde su zdravstveni tehničari, vi ste ovde u ovom trenutku govorili, ko treba da leči, treba i ovi ovde ljudi, ovde su glavna sestra kliničkog centra Niš, znači ne mogu reći da zastupam sestre, ali svoju profesiju svakako. U ovom slučaju, da vi treba da zdravstveni sistem samo lekari leče, da li su nam potrebni saradnici, da, samo malo, da, potrebni su nam. Izvinite, prosto možda evo bilo jače od mene. Hvala. Hvala. Hvala, molim kolegu za mikrofon. Dakle, moj odgovor će biti vrlo kratak i jasan. Prvo, ja molim vas da bude kratak da bismo čuli i gospodina Đorđevića. Ako vi učestvujete u ometanju iznošenja istine, molim vas dozvolite da kažem... Ne, ja moram da učestvujem u tome da se svi sagovornici ravnopravno čuju. Dakle, vrlo jednostavno. Ceo sistem, nemedicinski radnici, medicinske sestre, tehničari, pa posebno visoko školovane, one koji imaju 4 godine fakulteta, koje nezavisno, samostalnost ne dozvoljavaju da se priznaju i ova država ne priznaje, rekao sam, da li želite da difovac ili lekar leči, nisam pominjao sestre, a vi pitajte, pošto ste glavna sestra, zašto je 8 vaših koleginica u Ćupriji, u višoj školi, koji su visoko školovane strukovne sestre, dobilo otkaz, 4 godine je progon nad njima, da bi se zaposlio jedan čovek koji je neadekvatan da radi u toj školi, a radi se o narodnom poslaniku, onom koji je iz radikala prešao u SNS. Ono koji ima 8 funkcija. Dakle, pitali su me šta mislim o sestrama, mislim da su neophodne, da im se moraju priznati škole i zvanja, da i one volonterski studiraju, ali da ih bar ispoštujemo, država to može. Znate, toliko lex specialisa još važi zabrana zapošljavanja, pa će u zdravstvu da se odredi koji je to maksimalni broj zaposlenih, ali će nam zaposliti armirače, a neće zaposliti lekari i sestre. Molim vas, bitno je da javnost čuje. Radi se o tome da sutra neće imati ko da porađa žene, da neće imati ko da leči decu, da nema budućnosti Srbije, jer 7 godina, odnosno 20 godina u nazad, politika jede zdravstvo. Dobro, sad ovde stajemo. Sindikata gospodine Panića je porađao za novac, polako. Znači, gospodin Živić je se drži Gordana, za glavu, a verujem se drži, da se ovo i nije vaša bolnica, ovo je narodno, narod izdaje pare, šta ne razumete, nije vam to tata ostavio, nego treba da vas izabere upravni odbor i morate da odgovarate, trošite tuđi novac. Vi možete da se svađate nakon ovoga. Šta ne razumete, nije ja, gospodine, nego opšte dobro. Gospodine Živiću, pa nemo, ja se držite ne. Za glavu samo zbog ovog sada, ja boli, molim boli. Vas... Boli već. Ja ću zamoliti kolege, sindikalac i direktor. Ja bih zamolio naše uvažene... Želi nešto da kaže, daju mikrofon. Ne, ovde staje. Završavam. Gospodin Panić je upravo pokazao sliku sa Facebooka. Pokazuje sliku sa Facebooka. Nemojte da razgovarate sa publikom, obećali ste. Nema smisla, gospodine. Obećali ste. Ja molim publiku da ukoliko ima nešto da pita, potraži mikrofon, ovo ne vodi. Zašto mu taj lekar radi u kliničkom centru? Koji lekar? Gospodine Panić, obećali ste da nećete razgovarati sa publikom. Taj koga pominje gospoda i koga vi pominjete. Radi u kliničkom centru još uvek zbog toga što pravosnažna presuda nije stigla, ići će, dobiće otkaz od mene, kao i 10 njih koje sam otpustio kad dobiju pravosnažnu. Izvolite, slobodno vi pitajte. A nema pravosnažnu. A ja molim kolege da njima isključe mikrofon ako to nije problem. Gospodinu Paniću i gospodinu Radovanoviću, molim vas, isključite mikrofone. Hvala. Izvolite, gospodine. Ja bih samo da postavim pitanje. Radim u kliničkom centru, to je istina, i radim i na medicinskom fakultetu. Znamo da postoji određen problem u možda rasporedu zdravstvenih radnika, u njihovom broju, o tome da imamo državnu politiku, jedne hiperprodukcije kadrova raznih profila, i to je sve činjenica koju neosporno imamo. Znamo da postoji šema zdravstvenih ustanova, broj izvršilaca po broju stanovnika i tako dalje. Ono što se radi po evropskim zemljama, pitam konkretno profesora Vicka, da li je to moguće kod nas sprovesti, je da svaka klinika, bolnica, dom zdravlja ili bilo ko ima projektovani odlazak lekara u penziju ili iz nekog razloga poznat njegov odlazak, prima lekara koji će da se edukuje za to vreme dok ovaj dođe do penzije, odnosno trajanje specijalizacije od 4, 5, 6 godina,
da se na mesta ljudi koji su sada 2 godine, 3 godine, što je već zakasnelo, ali za one koji su 5-6 godina pred penziju, na ta mesta prime mladi lekari koji će dobiti specijalizacije i osposobiti se za samostalan rad kada ovaj stariji korpus lekara ode u penziju. Time bismo sigurno pomogli i tome da mladi ljudi ne idu i da traže posao gde stignu, ali bi to na veliki ovako odjek naišlo da zaista mislimo o tim mladim ljudima koji završe fakultet i onda se nađu u čudu šta će dalje. Eto, to je moje pitanje. Hvala. To individualno šta se ovde pričalo i pre individualne stvari, lične, pojedinačne, to nisu stvari za ovu debatu. Znači, moje pitanje je, i možda neka sugestija da se razmišlja u tom pravcu, da se mladim ljudima obezbedi radno mesto pre nego što lekar ode u penziju, jer dobro znate da ako se produži radni staž na 67 godina, mi dolazimo u još veću nebulozu i onda ćemo sa dupkom da se šetamo po odeljenju i da pitamo pacijenta šta mu je. Hvala. Hvala vam na pitanju. Gospodine Vicko, za vas je bilo pitanje. Da, pa hvala vam na pitanju. Primetba je zaista više nego na mestu i jesmo razmišljali o tome. Zapravo ima više takvih problema. Nije to rešeno, zaista. Zapravo bi to značilo da na to jedno radno mesto imamo 2 plate i trebalo bi da obezbedimo materijalna sredstva i za takve lekare. Ono što smo do sad uradili, to je sličan problem da mladi čovjek kad ode na specijalizaciju, zapravo vi njega gubite, niko ne radi, on se vodi da radi u toj ustanovi. To smo uspeli sad zakonski da rešimo. Za to vreme direktor ima pravo da primi drugog čoveka na određeno vreme, da nadomesti toga, i to su isto tako 2 plate. Znači, to je čisto ekonomsko pitanje. Potpuno se slažem s vama da je to potrebno. To je manje osetljivo u velikim ustanovama, u kliničkim centrima, a više u malim zdravstvenim ustanovama, naročito na primaru, gde kad jedan izabrani lekar od 3 ode na specijalizaciju, vi praktično njega vodite tamo, a zapravo te pacijente dele ona dvojica koje ostaju ili dvoje, da mi ne zamere zbog ovoga o kojem pričam, i to smo hteli da izbegnemo za male ustanove. U velikim se to ne oseti. Kad imate 10 lekara, jedan vam ode, imate nekog specijalizanta, onda se taj posao nekako raspodeli, ali je odlično pitanje i jesmo razgovarali i pričali o tome, ali mislim da će čekati sretnija vremena kad budemo materijalno dovoljno jaki da to možemo isfinansirati. Ali pravo je pitanje da stari za vreme svog, pre nego što odu u penziju, zaista to praktično znanje i iskustvo prenesu na mlađe, da u tom momentu kad oni odu imamo lekara koji je dovoljno iskusan da može da preuzme sve pacijente. Ima još jedno pitanje za vas. I mislim da imamo vremena još za to jedno pitanje. Dobar dan svima, da se predstavim, ja sam doktorka Vladana Nikolić i nedavno sam završila volontersku specijalizaciju iz pedijatrije, a ovde su i moje kolege koji su i na volonterskoj, još uvek nisu završili, i neki koji su završili. Imam pitanje za profesora Vicka, kako Ministarstvo zdravlja vidi ljude koji su završili ili koji završavaju volontersku specijalizaciju? Obzirom na to, mislim, mi pozdravljamo to da se zapošljavaju mladi lekari koji su završili, samo što su završili fakultet i sve to, ali obzirom na ekonomsko stanje naše države i na to da jedna specijalizacija zajedno sa bruto platama, sa 4 godina specijalizacije i sve tome košta negde oko, kako smo mi izračunali, oko 40.000 evra, zar nije pametnije da Ministarstvo zdravlja iz tog korpusa volonterskih specijalizata i specijalista sada već uzima lekare koji mogu odmah da počnu da rade, koji odmah mogu da doprinesu, da ne mora te lekare da šalje 4 godine na specijalizaciju, a za to vreme da prima drugog koji će da radi. Hvala. Još jedno konkretno. Hvala na pitanju. I to je potpuno mesto, ali imamo 2 različita osnova. Jedan je kad se prima mlad lekar na radno mesto gde će se dalje usavršavati. Ima naravno radna mesta gde se traži specijalista. Gde ne možete primiti mladog iz istog razloga što znate da taj ne može da radi. Ja mogu samo iz direktnog primjera kliničkog centra Vojvodine, gde su traženi specijalizanti ili specijalisti
koji su primljeni sa volonterske i od tog momenta klinički centar je preuzeo njihovo plaćanje te volonterske specijalizacije. Istog momenta kad je podnet zahtev ministarstvu da se ukine specijalizacija, klinički centar je preuzeo te specijalizacije, pardon, traži od ministarstva da unapred odobrimo da ne bi bilo prekida od mesec, dva ili šest, da se ta specijalizacija nastavi i time smo hteli, šta je razlog, možda to ne zvuči lepo, ali ono malo čas neko je pominjao i te najbolje studente, pa im damo specijalizaciju, damo i doktorske studije, ali ih obavezujemo da potpisuju ugovor da će duplo vremena odraditi kod nas. Isto je sa volonterskim. Onog momenta kad vas zaposlimo, mi krećemo da vam plaćamo dalje vašu specijalizaciju, ali imate ugovor da to opet odradite u tom, toj ustanovi koja vas plaća. Da. Sada na birovu već imate lekare koji su svršeni specijalisti. I mislim da bi trebalo da razmišljate o tim lekarima koji već mogu da počnu da rade bez ikakvog nadoknada od strane finansijskih. Mislite gotove specijaliste? Da. Naravno, da. Ako se pojavi konkurs za specijalistu, kako ne? Ali uvek traži radno iskustvo. Ako se pojavi, šta da radimo? Traži radno iskustvo od 3 godine i 6 meseci kao lekari opšte prakse. Ulazite mi to... u pojedinačne... Slažem se, ulazite u pojedinačni konkurs, ako konkurs pa traži... Ali to su konkursi unazad 4 meseca koliko pratimo. Tako su. Nijedan konkurs nije za lekara specijalistu bez radnog iskustva. A mi smo svi dobili, upravo jer smo bili na birovu nezapošteni, zbog toga smo i dobili specijalizacije. Jasno mi je potpuno šta pričate, ali to je sad, ne znam, niko bi trebao, ne može ministarstvo da to postavi uslove konkursa. Ministarstvo da je čak i komisija vlade ne poveze preko ministarstva kad zdravstvena ustanova dobije radno mesto za određeni profil, direktor bliže uslove potpisuje da li će primiti mladog specijalizanta bez iskustva ili specijalistu sa radnim iskustvom, zavisi kakav mu je proces rada, šta mu je potrebno tog momenta. Ako nema još pitanja, da imam ja još za vas, evo, gospodine Živiću, za kraj. Počeli smo onako sa nekom pozitivnom idejom da ćemo dobiti neke konkretne odgovore, da ćemo nešto konkretno saznati. Vi ste, ja vam se zbog toga izvinjam, više bili slušalac. Da, ja sam bio slušalac. Danas ne učestnik u razgovoru. Ajde vi onda za kraj sugerirajte šta smo čuli. Da, šta smo čuli. Čuli smo, prvo hoću da vam kažem da ja nisam bio uopšte optimističan kad sam došao. Prvo mi je bilo blam što ja učestvujem ovde, jer ja jedini ne predstavljam nikoga, sem sam sebe. Prema tome da ima i jedan čovek koji želi i sme da kaže nešto, ja ne bi sedao ovde. Ja sam redovni profesor, skoro pred penzijom. Šta je meni interes da pričam za ove mlade ljude? Zbog čega ja sedim ovde? Eto, to je pitanje. Znači, prema tome, ono što sam vam rekao, ova tribina po defoltu ne može da uspe i nije uspela, naravno. Jer ne govorimo istim jezikom. Ja se mnogo zahvaljam ovim doktorima mojim, jer je moja prvi zaključak ove tribine je da postoji strah. Ljudi, mi se bojimo. Mi nismo slobodni ljudi, to je najveći problem ovog društva. Ma, puste vi i Eurohealth i ministarstva i profesora Vicke i mene, ama nismo slobodni ljudi. Vidite, ovde niste spremni da kažete nešto, jer znate da ćete se snositi konsekvence. E, samo treba budete dovoljno lud ko ja pa da pričate i da vas briga za konsekvence. Ali, znači, to je prva, znači, ima straha, nema demokratije. Ljudi, to je problem ovog društva. Da generalizujemo ovo. Inače, lako je reći, pogledajte, evo, sad pričamo sve koliko se lako zapošljavaju. Pa evo da možda završim sa jednim, ne znam da li ima egzaktni podatak od interneta. Pošto smo mi generacija koja smo prihvatili tekovine elektronskih medija i sad infostud, znači poslovi. Ja kad sam došao, evo Gordanu, kucao sam ovde lekar, doktor, Niš, 50 km i okolina, pošto je to najveća distanca, i šta piše ovde, trenutno nemamo posla s ovim kriterijumom. Znači, niko ne traži lekare. Ko će da raspiše konkurs za moju Suzanu i Vladanu? Pa niko, naravno. I oni će otići u Nemačku, ljudi. Pa to je evidentno. Evo šta kaže pre neki mesec Nataša Stanković, zamenik direktora Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Niš. Dakle, ona je establishment. Ona kaže, najteže dolaze do posla lekari, diplomirani ekonomisti i diplomirani pravnici. Najlakše dolaze do posla frizeri, kozmetičari i kuvari.
Pa to je rekla žena koju je država postavila na to mesto, to nisam ja rekao. Prema tome, posle ovog, nažalost, ovde ima i mlađih lekara. Ništa nam se dobro ne piše. Ma ja ću lako da odem u penziju, ali šta će ovi mladi da rade, Gordana? Hvala vama gospodine Isku, gospodine Radovanoviću, gospodine Paniću. Ako možete da kažete u 30 sekundi, dobit ćete obojice priliku da kažete. Dobijete 30 sekundi, izvolite. Hvala vam. Dakle, dva puta ovde, jednom sindikalac, drugi put predstavnik ministarstva iznosi stvar koja govori zašto propadamo. Dakle, u novom, a i starom posebnom kolektivnom ugovoru, a to je prvi osnovni zakon za zdravstvo, su naveli da neko mora da odradi specijalizaciju. A već postoje dve sudske presude u Srbiji da to nije zakonito. Sudska presuda, a posebno dve, starije su od toga. Samo vam govori koliko nesposobni i ljudi koji se ne razumeju u organizaciju zdravstvene zaštite vode naš zdravstveni sistem, krivo je ministarstvo, vrlo je lako rešiti u 6 meseci dobrom primenom i sadašnjih loših zakona, a zakone lako možemo da popravimo. I onda niko neće odlaziti, ljudi odlaze zato što su nebezbedni, zato što moramo da lečimo u nenormalnim uslovima, zato što u 21. veku radimo bez aparata. Hvala vam, gospodine Paniću. Gospodine Radovanoviću, izvolite vašu... Suzana i Vladana su, Vladana, znam ko je Suzana. Dobro. Znači, Suzana i Vladana, u periodu od 21.11.2003. do 15.07.2004. godine nikog nije primio moj Saša Živić, nikog. Nikada u KC Niš nije raspisan konkursa, bilo kakvim pod uslovima, osim da se traži specijalist, kao što znate, volao sam da čuje predstavnik ministarstva i moj Sale Živić. Verujte mi, obećanje... Pa naravno da nije tačno, Gordana, da li ste u 30 sekundi, a da li uopšte može da govori o nečemu što je opšte, a ne da se bavi sam... On je odlučio da ti svojih 30 sekundi iskoristi da kaže da ja nisam u pravu. A posle, ja nikog sam primio, priznajem, on je najbolji direktor na svet. Evo, evo, nema boljeg direktora na svet. Evo, za kraj, evo, to je jasno sasvim da je najbolji. Ima li neko kome nije jasno da je Zoran Radovanović najbolji direktor? Nema. Pa svima je jasno. Prema tome ne mora da pričate. Ali prekidemo si, evo, najbolji direktor, najbolji ministar, najbolji predsednik. Hvala vam mnogo što ste učestvovali u debati. Hvala vam što ste bili strpljivi i slušali do kraja. Uzeli ste mi reč samo meni.